slušaj, ugrejala sam ti vodu tamo u kujini, da ideš da se podmijaš. Će da mi dođu sestre i zet. Neću da mi se osjećaš. Ajde, beži tamo da se... Ma ne dolaziš... Pa beži tamo da se... Neću, Gotala, ne dolaziš uopće. Ja se kupam isključivo svake subote. I Gotala. E sad to, što mal pa prsne neka cevka, i to baš u subotu, šta sam ja to kriv? Šta mogu? Voda dođe posle, ali to bude ponedeljak, utorak, sreda. Nisu moji dani, brate. E pa slušaj, Miloše, šta ću da ti ja kažem? Ima ja da ti onda sipam vodu za vrat. Mislim, možda treba da se svukuješ. Ja? Ona će sigurno nešto da ni donese. Mislim, ona ide u Tursku na svake 15 dana. Ja sam ju naručila da mi donese jedan kombine da imam za kod doktora, a drugi da mi bude stajači. E, vidiš, Zlatana, mene kombine ne treba. Ne treba mi ni preslaka. Ma ne treba mi, bre, ženo, ništa. Mene treba samo da mi dođe moj paša, da se mi raskusuramo. Ja njemu da dam pare za čunjce, on mene da vrne one 2000 evra. To je i ljadu za batradašine, i ljadu za mene. Tvoj paša. More, on nema vilu da daje i da vrće. On ima samo grabulje da uzima. Ko? On? Ha, ma ne dolaziš u obzir.